A mi idemo sad na nešto bržu i glasniju muziku i isprekidane korake i sve zajedno se to zove jump style ili skakavac. Ovo zvuči kao ritmični marš, a na prvi pogled liči u stvari na aerobik. Sve više mladih u svetu luduje za novim plesom, a sada da pogledamo kako su se Beograđani snašli u jump style mitingu na Kalemegdanu. Ovo je Jump Style, to je grupa, to je u stvari ples koji je nastao davno, neke 2000 i neke godine, nisam baš siguran. I mi se ovime bavimo od pre nekih 2-3 godine. Ono je naše četvrto okupljenje, svi zajedno smo tu. Jeste da nas je malo, ali intenzivno se širimo i stvarno uživamo u tome, pozitivnoj energiji i dobrim ljudima. Iako su ovaj ples planetarno nazvan skakavac prvo prihvatili tinejdžeri, granica što se godina tiče nema. Baš danas smo imali primjer male devojčice od 6 godina i igrala i veselila se sa nama zajedno. To mogu da vide i na YouTube-u. Imamo after video sa ovih mitinga, tako da inače naša grupa je prvenstveno nastala zbog toga da širimo jump style, tako da svako ko želi da nauči jump style može da dođe na naš miting. A šta je zapravo potrebno za uspešnu igru? Možda jedino kondicija i naravno što je rekao volja. Ko želi da nauči, naučit će. Ko ne želi, jednostavno neće. Prosto ne treba puno, postoji 10 osnovnih koraka. A mi smo obećali da ćemo tih 10 osnovnih koraka savladati do septembra. Tada će se ovi mladi i kreativni ljudi ponovo okupiti da uz muziku i neobičnu koreografiju pokažu kako izgleda jump style ili ti skakavac na srpski način.